Dobar dan, predraže. Novi dan, ova sreća, neko manje, neko veća. Miš beli sreću deli. E sad, kako stvari stoje, našim susjedima u Slobodarskom Splitu, iz koga je potekao Hajduk, koji je, gle čuda, čiji je grb prvobitno bio pisan i ono Hajduk pisao na ćirilici, ali se to umeđu vremenu zaboravilo i on se smatrao srpskim gradom od 920. veke. To se zaboravilo, ali da ih podsjeti na to, naši susjedi su našli Srebrenjak, odnosno Novčić, kralja Milutina. I sad ti Jeste. meni reci kakva je situacija, šta se događa u Splitu, da li majstori s mora mogu da svare da su oni ipak nekada bili srpski grad ili je to za njih nepojmljivo? Pa zanimljivo je da je ta vest u tisku izazvala mnogobrojne komentare i tako dalje, čak i do toga da je neko razvio teoriju da je to neko poturio, znaš, da bi to ispalo tako. Ali ne znam, taj Srebrenjak valjda ni malo nije iznenađenje, bar tebi i meni, jel znamo šta se sve dešavalo, i da je to u stvari čak mnogi smatraju, znaš, mislim ponekad imaš tu prepirke, koji deo, da kažem, koji je prostor se smatra nekako za centar srpstva, pa onda tu da se ne svađamo, znaš, oko toga. Lepo je da smo mi zemlja koja u stvari može više nekih lokacija da na neki način obeleži kao neku svoju prapostodinu, zato što smo svuda bili, svuda nas je bilo, znaš, tako da eto, mnogi eto smatraju da nam je Skadar bio i okolina negde centar da smo bili, mnogi smatraju eto je za Kosovo. Pa uglavnom tu je u konkurenciji i Raška oblast, jel tako, gde su da nam je tu, ali imaš dobar broj i istoričara koji smatraju da nam je Dalmacija, znači neki potez tamo od Zadra pa sve preko Hercegovine i Crne Gore, da je to bio, da su tu Srbi živeli, i sve pokazuje da je u stvari to, da su tu Srbi živeli i u vreme Rimljana, i odatle su i Rimljani u svoje vreme, kad su posle Ilirskih ratova osvojili taj deo, regrutovali najelitnije svoje jedinice, legionare koji su išli po svetu odatle. Onda kad ti gledaš, na primjer, evo naša crkva, to je malo i smešno, kad u liturgiji pominje, kaže da se Bog seti u carstvu svojom pokojnog Tita. Ali ne pokojnog ovog Tita, ovog Josipa Broza, nego Tit je bio apostol u stvari, koji je širio hrišćanstvo, i on je dobio zadatak, jel tako, da dobije da širi hrišćanstvo. Bio je, ja mislim, na Kritu, i bio je u Dalmaciji. Znači, on je u Dalmaciji širio Srbima, tako piše u istorijskim podacima, Srbije maširio veru hrišćansku. Znači, tu nema nikakve dileme da su Srbi tu predstavljali većinu, i sad predstavljaju većinu, i sad tamo žive Srbi, samo što su promenili veru u katolički, promenili ime u Hrvate. Tu po meni nema nikakve dileme. Ali ja bih tebi postavio jedno pitanje u vezi ovog, pa da ne razvijamo mnogo ovu temu, ali zanimljivo je ipak bilo. Ali ja tebi da postavljam pitanje kao neko koji se ovako razume u istoriju dosta i pratio je to. Ako smo mi, to je u redu na ovim terenima našim, ili tako, mešali su se i narodi i i vere i sve to, ali kaži ti meni kako da se ne desi nama da u nekom od naših gradova i arheoloških nalazišta ne nađemo neki srebrnjak iz Hrvatske, na primjer. Kako da nađeš ono što ne postoji? Jeste, jevi ga, to je u stvari cela stvar o tome, da tamo nije bilo ni Znaš gde je srebrnjaka. verovatno? Pazi, verovatno će biti negde na grobu onih hrvatskih kraljeva, znaš. E, Samo da. kada nađu te grobove, onda, pošto su kralje već izmislili, sad je ostalo samo da im nađu grobove, verovatno će tu biti pohranjena cela enciklopedija
istorija Kroatika, recimo, mislim da bi se to tako zvalo ili tako nekako. Pa zanimljivo je ova situacija sa našim narodima. Ja baš pre neki dan gledam ovaj neki program, pa mi se ipak Srbi uvek dičimo da smo ovde, a jesmo najveći narod na, ajde da kažem, na ovim balkanskim prostorima bivše Jugoslavije, ali ovaj sad kad čujem da su izbori ovih dana u Indiji valda i da pravo glasa ima milijardu birača, pazi, milijardu birača ovaj je registrovano na izborima, onda pomislimo da mi sa jedno 5 miliona ovde Srba baš i nismo neka, ovaj, da kažem, nacija. Međutim, ako se poredimo sa ovim ovaj okolnim nacijama koje se, mislim, koje sada na papiru postoje, kao što su crnogorska, hrvatska, makedonska, čak bošnjačka i tako dalje, onda stvarno bez ikakvog preterivanja mi možemo da tvrdimo da smo mi ovaj jedini ovde narod u stvari koji je postojao na ovim ovaj terenima, samo što se posle razbio u neke čudne grupe. I mi smo o tome pisali, naročito pričali smo o tome prošli put. Meni je tu najzanimljiviji taj slučaj, ako može da se pravi paralela ovaj sa, a sve ovo volim, pričam da bi završio na kraju sa tom nekom drugom temom koja je sada značajna, Srebrnica i ovaj nazovi genocid koji tamo treba da se proglasi ili se proglasio, ali pre toga meni je tu zanimljiva ta situacija sa opet južnim susedima Albancima. Ja sam sad tek čuo, nisam to znao ranije, ja sam znao da čak sam kad sam davno bio u vojsci upoznao ovaj dva Albanca koji su bili ovaj katolici Albanci i oni imaju taj malo, i oni imaju tako neka malo čudnija imena. Na primjer, ako se sećaš, u bivšoj Jugoslaviji bio je jedan ovaj Albanac koji je bio visoki funkcioner kod druga Tita i zvao se Kolj Široka. A ja sam na primjer imao neko ovdje ime da mu kažem u vojsci, zapamtio sam o ime Đok Komani. Znači, ta ovaj imena se znatno razlikuju od ovih tipičnih albanskih imena koje sad oni daju ovaj ovom albanskom delu, ovom muslimanskom delu ovaj Albanaca koji imaju ta imena, naravno, ovaj koje su od Muhameda nastale. E sad sam ja saznao, što je najzanimljivije, ja to nažalost nisam znao, da u Albaniji postoje i Albanci koji su pravoslavni. Naročito taj deo oko Skadra i dalje, koji imaju pravoslavne crkve ili grčke ili srpske ili bilo nema koje. Grčki, nema grčki, tamo su ti srpske. Njihov najveći svetitelj ti je knez Vladimir. Zvanično po Nemanjić, po ovoj historiografiji, prvi srpski kralj. I on je najveći svetitelj. I onda, i sad pazi, pogledaj, čak i ti, nažalost, pravoslavci, neki se smatraju, možda ajde, delom njih za Srbe, ali neki se smatraju, što je najzanimljivije, da je on sad Albanac pravoslavne vere. Nije, znaju oni šta su, kako se zove, ali tamo je dosta represivni sistem koji njima brani da govore, to još jedan rahođen ovom, brani da su Srbi i tako dalje. Pa dobro, ali pazi, na kraju, kad ti imaš ipak na kraju rezultat posle tih par stotina godina neke istorije, da su oni ovaj saberi oduzmi ipak i taj, meni čak na primjer ova deca koja žive u Švajcarskoj pričaju o tome, da, pošto tamo ima jako mnogo Albanaca po zadnjem ovaj popisu, 2% ovaj Švajcaraca su Albanci, i što nije malo. I oni tamo, opet i tamo priča mi sin da je vidljiva razlika između katolika i ovaj muslimana, ovaj Albanaca, iako mi njih sve smatramo za iste, što je u redu. Ali sad ti gledaj, za razliku od ovih Albanaca koji su nekako, kažem ti, ovaj, i oni tamo, nemoj da imaš ovaj iluziju da to nije tako, i oni tamo u ovaj na Kosovu na primjer tačno znaju sad ko je katolik i ko je musliman, i oni između sebe ovaj znaju da su drugačiji, ali opet su neki Albanci na kraju. E, mi to nismo uspeli da uradimo, nismo mogli da uspeli da uradimo, i mi smo, znači, da smo mi pravili taj sistem ko Albanci na primjer,
mi bi sada imali sve ove, nazovi Bošnjake kao Srbe muslimanske ovaj vere, imali bi ove sve Hrvate verovatno do celu Dalmaciju i Hercegovinu kao Srbe katolike i ovaj, i sigurno da smo imali neku pametniju politiku i ovi južni Srbi ne bi bili nikakvi Makedonci, nego južni Srbi koji imaju neki drugačiji dijalekt. Ja sam bio iznenađen, pazi, u Australiji, opet ja sve neka iskustva odamde, imaš poveliku, jako veliku, čak tamo ima više Makedonaca nego Srba u Melbourneu. Imaju veoma veliku zajednicu te iseljeničku, jer su se u onim danima kada su najsiromašnije stanovništvo, kad je 70-ih, 60-ih godina bežalo iz Jugoslavije, kada se najveća emigracija je stvorila od tih ljudi koji nisu imali ovdje dovoljno da jedu, mnogo ih je došlo iz Makedonije. I oni imaju tako neka društva, ja sam se jako iznenadio sad družeći se malo sa njima, da oni čak govore različito od sela do sela. Njima se taj dijalekt srpskog jezika koji je tamo se razvio po različitim selima je različit. I to je dijalekt kao i kod nas, kad odeš u neko ovaj selo Leskovačko, da teško možda razumeš, ili Vranjansko, ali to je sve srpski narod kojim sticajem okolnosti u tim krajevima govori nešto drugačiji jezik. I u Nemačkoj imaš, na primjer, ovaj deo Nemačke gde Nemci imaju tako neki dijalekt da ih teško ovi drugi Nemci razumaju. Tako da smo mi imali neku pametniju politiku pod Karađorđevićima i da nas nije Tito tu preseko, mi smo vrlo ladno, što bi se reklo, mogli da prihvatimo ove koji se sad zovu valjda Severni Makedonci kao deo srpskog naroda čiji je jezik nešto ovaj promenja. I onda ovaj, eto, na kraju celu ovu priču pričam da bi došao do toga da sad ovi svi narodi koji su od nas nastali, da uzmem ovi koji se sada zovu Crnogorci ili Bošnjaci ili Hrvati ili ovaj Makedonci, šta njima osim ovaj nedostaje, nedostaje im nešto što imaju svi svetski, da ti kažem, i evropski narodi, nešto iz svoje istorije koje oni ovaj da imaju kao nešto u šta veruju da predstavlja deo njihov identiteta. Mi, na primjer, imamo kosovski boj, mi imamo Nemanjiće, ajde, kao nešto iz istorije koje nas drže, ili ako idemo dalje, ovaj nalazišta, ajde, ova u Vinči ili iz neolita, ali iz skorije istorije, znači ipak imamo istorijski dokazanu ovaj tu dinastine koje imamo, za koje imamo tragove. Mi imamo zlatni onaj, jel tako, prsten iz 5. veka, ovaj ja mislim da je bio kralj Vladimir, jel tako, a da ne pričamo kasnije o Nemanjićima, kasnije o Nemanjićima, i opet smo, ajde, nekako naš identitet vezali za ovaj kosovski boj. E šta je sad sa drugim narodima? I oni, kao, imaš ti na primjer u Engleskoj, oni su izmislili ono kralja Artura, ali nema veze što je izmišljen, ali ih nekako spaja kao u nekoj zajedničkoj istoriji. Nemci imaju onog Artemijusa čuvenog i to ih vezuje. Evo i ovi, kad sam bio tamo u Švajcarskoj, imaju onog Vilijama Tela koji je gađao strelom jabuku i tako dalje. I sve te nacije nekako evropske, kad sam bio u Češkoj, oni imaju opet neku tamo Čehinju koja je, ne znam, bila, ne znam šta je, ali ne zaboravio sam čak i detalje. I Poljaci imaju svoje junake i tako dalje. E, sad ovi naši, ovaj, bivši, oni to nemaju. Oni to nemaju i nekako moraju da izmišljaju. I to im poprilično teško ide. Ajde, Severni Makedonci, koga da nađu? Pazi, ajde, koga da nađu? Goce Delčava koji je Bugarin ili Srbin, ne znam šta je. Koga da nađu ovi Bošnjaci? Ajde, da nađu neku istorijsku ličnost. Neki... Severni Makedonac je lako, oni imaju Aleksandra Makedonsku filmu. E, pa da, njima je to najlakše. Ali gledaj sada, i sad, naročito sad kod ovih Bošnjaka, oni su, znači, neka nacija
koja sada, ako su neka nacija, koliko bre postoje, odakle postoje, kako, zašta, šta njih da povezuje, i da bi imali nešto, oni su našli jednu, po meni, tragično rešenje, i Meša Selimović govori o njima kao jednom tragičnom narodu, ako su narodi, jesu stvarno, našli su jedno tragično rešenje da im ta neko, nešto što će da ih spaja i da ih vezuje i da im stvara neki identitet, da bude izmišljeni genocid u Srebrnici. I zamisli sada, razumeš, narod, normalni narodi, znači, grade taj identitet na nekom herojskom, kao Rusiju, na herojskoj borbi protiv ove invazije, ne znam, Mongola, ili ovi Artemius koji je ustao protiv rimske legije u Nemačkoj, ili ne znam, Artur koji se borio protiv Vikinga, a ovi su našli, pazi, izmišljeni neki genocid da na njemu stvaraju naciju. I onda zamisli na šta liči ta nacija, razumeš, koja stalno ponavlja taj genocid i dovodi nove umrle. Znaš onaj, Bože me oprosti, vic, kaže, ja sam ujo, rođen u Doboju, sad živim u Nemačkoj, a sahranjen u Srebrnici. To je, mislim, tako je. I sada, ti, što je meni sada najtragičnije, da evo ja danas čitajući novine, i juče slušam radio program, slušam, nisam bio kući, da ti ne pričam, na nekom mestu, i gledam televiziju, i gost je Rade Radovanović, koji je novinar sadašnji, a u moje vreme, kad sam bio mlad, on bio mlad dečko novinar, jako bio popularan na 202, imao je neku zabavnu emisiju sa nekim zezanjima, neka preteča onog Indeksa, na primer, u ono Titovo vreme, bio je zanimljiv i ono, on je, na primer, juče bio gost na ovoj N1 televiziji u kome je govorio o Srebrnici isto kao što govore ovi iz Sarajeva. Apsolutno isto, je bi ga, apsolutno isto. I objašnjavao da je to bio genocid i da mi Srbi sad treba da prihvatimo da smo mi napravili tamo genocid, da neverovatno, neverovatno kako se kod nas u srpskom narodu regrutuju takve neke snage koje nam objašnjavaju da je nešto što je izmišljeno tačno. I sada, izvini, moram ovo da kažem ili mi je to bitno, ja sam imao, napisao sam bio o tome neki tekst, pa niko nije teo da mi objavi, ali sad nema veze. Ovo, ovako, sad mi je potreba zbog ovog glasanja u Srebrnici, i o Srebrnici, inače mi tu temu, pravo da ti kažem, i ne rabimo, ali sad, pošto nam je nametnuta, da je obradimo. Znači, ja sam živeo u Kamberi, glavnom gradu Australije, koji je relativno mali grad u australijskim tim razmerama, ima oko 400.000 stanovnika. I tu je postojala i mala srpska zajednica, i sad je valjda ima, koja ima oko 3.000 ljudi, či sam ja bio član. Ja sam tamo vodio radio u srpski u Kamberi, vodio sam ga u Melbourneu, pa kad sam došao u Kamberi, snašao sam se da vodim neki radio, zvao se 2XX, i gde sam imao program na srpskom jeziku u vreme, ja sam tamo bio od 2000. do 2004. To je otprilike vreme kad su lovili mladića i kad je to bilo aktuelno. I mi smo na tom radiju isključivo puštali ove ratne pesme iz Republike Srpske, koje su hvalili Karadžića, koje su hvalili mladića i u polju i u ravnici, svi su Srbi Ratkovi vojnici, na primjer, takve pesme, ili Karadžiću ovo ono, mi smo to puštali i mi smo takve vesti puštali kao jedini na tom kontinentu, je bi ga možda i šire. I onda jednom, kad sam bio u crkvi, lokalni pop meni kaže, ajde molim te, kaže, slušaj tvoj program profesor Miller sa Australijskog univerziteta i voleo bi da te vidi. I ja pravo ti kažem, pošto me sad mrzi, sad idem sad ja da gledam te penzionere, i ja mu kažem, izvini, kao nemam vremena, on kaže, ne, molim te, moraš, Miller je veliki prijatelj srpskog naroda, mnogo je učinio nekim mnogim našim ljudima,
i tako dalje, i kaže molim te da ga vidiš, ajde ja te molim i tako dalje. Dobro, i onda ja, pošto nisam znao tog Milera, ja onda zovnem izvesnog mog prijatelja Stevicu, koji zna sve tamo u kameri šta se dešava, na takom je nekom mestu, sve zna, i ja ga pitam je li ko je ovaj Miler. E pazi sada, ovo ti sve govorim zbog Srebrnice. Taj Miler, zapazimo onako biografiju da ne veruješ, on je Jevrejin. Jevrejin koji je Amerikanac, znači američki državljanin, Jevrejin, koji sada predaje na Australijskom nacionalnom univerzitetu. Tamo je profesor i to je najcenjeniji tamo, kako bi ti rekao, glavni državni univerzitet, dok su ostali privatni i jako cenjen. I u nekoj šumi kao predivna stvar i prestižan. I on tamo je profesor. Ja bio kod njega u kabinetu. I on perfektno govori srpski jezik. I kad pričaš s njim, on insistira da se priča na srpskom. Ja teo s njim pričam na engleskom, ajde u Australiji smo, on je Amerikanac, ne, on insistira da se priča na srpskom. Zašto? Zato što je radio u duže vremena, u svoje vreme, u ambasadi u Beogradu, između ostalog. Znaš, i onda sada on to tome ne priča, znači možeš samo da zamisliš šta je bio kad je, zna srpski, bio u Beogradskoj ambasadi. I bio pre toga je bio u, pre toga je bio, ja mislim, u Mađarskoj. Znači bio je u Mađarskoj, pa je onda došao u, a sve u vreme komunizma. Znači čovek američki, znači pretpostavimo neki špijun težak koji je po tim istočnim zemljama radio. I kad mu je došlo neke starija vremena, onda je on prihvatio dobru ponudu da to za pare, razumeš, da postane profesor na univerzitetu u Kamberi, i imao je tamo neku, bio sam u gostima, lepu vilu na jezeru, predavao kao profesor, znači lep posao imao, za razliku od onog prethodnog koji pretpostavljam da mu bio stres. I sad ja, da, to, izvini, napravio sam malo dužu priču da ti kažem da je taj čovek, ako je profesor, a ako je Jevrej, ne razumeš, i ako je bio na svim tim položajima, izuzetno, kažem ti, nekako kompetentan da ti kaže nešto o nekoj geopolitici ili nekim stvarima, sigurno zna sve to bolje nego ti ja 10 puta. I onda on mene zovne, baš sam bio prvi put, posle sam ga video još 2 puta, i on je, na primer, ovom Aleksandru Popoviću, koji je bio tad u to vreme zameni Koštunice, on nam došao u Kamberu da poseti tamo grad, ja mu namestio tu posetu, i ovaj mu je Miler namestio da održi predavanje na Australijskom nacionalnom univerzitetu. I Aleksandar Popović, ja ne znam gde je sad, profesor je negde na fakultetu, ja mislim, hemije, on je tad bio kao gostovo i bilo u novinama, pazi, Aleksandar Popović održao predavanje na ANU, zahvaljujući ovome našem prijatelju, dragom Mileru Jevrejnu. I on mene zove u kabinet, i u kabinetu on meni kaže, ja slušam vaš program, pazi, slušam vaš program, i on meni sad onako krene da me ispituje i kaže, vidim da vi veličate Karadžića i generala Mladića, i ja šta ću, kuću uvatim tu, onako pravo da ti kaže, malo da se vadim, znaš. I onda kažem, pa znate, eto, mi Srbi smatramo da su to ljudi koji su zaštitili srpski narod, ovo ono, i ja kažem, zato ih malo veličamo. I onda kažem, ja, pazi sad, ja tu sad da se izvučem, ja kažem, dobro, u redu, malo je, možda je, kažem, Mladić preterao u tom da je tamo bio taj zločin, znaš, nije trebalo. I on ovako mene pogleda i kaže, slušaj, za to nisi u pravu. Kaže, Mladićeva vojska je to što uradila i što se desilo, to je moralo da se desi. I onda je posle toga on meni održao jedno predavanje od pola sata o tome, o istoriji svetskoj, o istoriji ratovanja, o situaciji koja je bila tad u Bosni i šta se sve dešavalo, onako argumentovano, da ja o tome sada ovde ne širim. I on je meni argumentovano, pazi, argumentovano objasnio da
da nikakvog genocida u Srebrenici nije bilo, ako nije bilo genocida, da ga nazoveš ovi Naserovi koji su ubijali žene i decu po selima srpskim negde u isto vreme. To je mnogo, mnogo, da kažem, bliže genocidu nego ovo što se desilo tamo. Ja, pravo da ti kažem, od tog vremena, jer opet kad slušaš ovo, da, na primjer, ne znam, Vučić, Dačić govore nije bio genocid, pošto njih i onako znaš kao lažove, pa onda malo to i drugačije gledaš, ili kad se pojavi neki od ovih nazovi četnika pa priča da to tamo nije bilo, a on u stvari ni o čemu nema pojma, nego eto tako Srbuje reda radi. Međutim, kad ti čovek koji je profesor, doktor, čovek iz naroda koji je ipak, on je ipak pripada evropskom narodu koji bolji od ostalih svih naroda zna šta je genocid, oni su to u svom, o svojoj istoriji bar tri puta doživjeli, i u Rimu i u Španiji i od Hitlera, pa i u Ukrajini od ovih Ukrajinaca, od Poljaka u Poljskoj, i oni su narod koji jako dobro, bolje bilo nego bilo koji zna šta je genocid. Uz nas isto Srbe koje smo doživjeli genocid od Hrvata, i on je to argumentovano govorio da tamo genocida nije bilo. Ali reci mi, šta, zašto je rekao da je to moralo da se desi? Evo, to me samo zanima, ništa drugo. Pa znaš šta, nije, pazi, ja bi ti objasnio njegovu teoriju, da njegova je teorija da je kroz celu istoriju od Aleksandra Velikog pa na ovamo, ako gledaš u svim ratovima, ti si imao i jedan i deo te ratne taktike da se u određenim momentima, na primjer, likvidiraju određeni ratni zarobljenici ili da se streljaju neki koji su bili u sukobu da bi se dobilo nešto na drugoj strani. Znači, ovdje je po njegovoj teoriji došlo je do nekog manjeg boljeg streljanja, ali zarobljenih muslimanskih vojnika, što je naravno prema konvencijama sadašnjim međunarodnima ratni zločin. Međutim, po njemu to je Mladić morao da uradi da bi zaustavio Aliju Izetbegovića koji je krenuo da ubija srpski narod, jer bilo je teško u Republici Srpskoj da se zaštiti na tako velikom prostoru i tako mešovitim sredinama svuda narod. I onda je Mladić morao ovog da opomene, pazi, da opomene i da kaže stani, ne ubijaj naš narod, da mi ne bi vas počeli da ubijamo ako ti to budeš uradio. To je njegova teorija, ne kaže moja. Ali ti iz cele istorije imaš primer, na primer, evo ti Čerčila, koji je dobio Nobelovu nagradu za književnost, koji je jako cenjena ličnost, koji sada imaš da ga vidiš s onim Tompusom na slikama i tako dalje, i njega slave kao veliku ličnost iz engleske istorije, a koji bi sada po svim kriterijumima koji sada postoje u Haškom sudu bio osuđen na 50 godina ili 100 godina robije zato što je, na primjer, naredio ubijanje civila. On je, na primjer, naredio da se izravna starosrpski, a nemački kasnije grad Dresden, gde nije bilo vojnika, gde su živjeli samo ljudi, on je naredio da se to sravni i da se narod pobije. I sada, šta je s njim? I ti imaš, na primjer Aleksandra Velikog, koga sad slave za ogromnog vojskovođu i tako dalje, koji je, na primjer, jedna od epizoda njegovih je kad je krenuo tamo na Indiju, da je naišao na neki gradić gde su živjeli ljudi koji su govorili grčkim jezikom, i onda se ispostavilo da su iz nekih ko zna kojih ratova tu zaostali neki Grci i da su onda napravili neku svoju, da kažem, koloniju, i on je iz sebi znanih razloga naredio da se taj grad sravni sa zemljom, pazi, sravni sa zemljom, i da se ubiju i deca i žene i sve što treba. I opet je ostao u istoriji. Znači, to je vrlo, i sada, pazi, Mladić,
postaje zločinac, razumeš, zato što je njegova vojska, ovaj jedan deo tamo ratnih zarobljenika streljala, što može da mu sajde da kaže da je zločin i da bude osuđen zbog toga, to je u redu, ali to sa genocidom nema veze. Ti gledaj ti tamo samo u Srebrnici, što neko kaže koja je razlika između, ajde da kažemo, zločinaca srpskih i zločinaca ovih muslimanskih. Pa ovi srpski su oni koji su ubijali zarobljene vojnike, a ovi muslimanski su ubijali ženu i decu. I genocid je po teoriji onda kada se svi redom ubijaju da bi se taj narod zatro. I to genocida nema ništa. I evo, izvini, ovaj, nećemo valjda više, stalno se vatamo za te krajnje neprijatne teme, ali sad kad gledamo šta se dešava u Ujedinjenim nacijama i kad gledamo da ovaj Vučić odlazi tamo da nas brani, a u stvari ne da nas brani, nego nas još ukopava zato što se loše pripremio za to. Tu treba da dođe neko koji se jako ozbiljno pripremio, a ne neki naduvenko zeka kao on koji smatra da je najpametniji i koji ne zna, koji ima slabu pripremu za to kako će tamo da nastupi. I ko da ga nema... pripremi? Pa trebao je da imaju... On je najbolji student, kako kaže, a to nema veze s istinom, najbolji student pravnog fakulteta, istrošio se studirajući. Znači, ne može on sa čovjek više... Posle toga je, naravno, pa ti naučni kapaciteti su mu dosta opali. A ovaj, ko će vrede da ga pripremi? Su sklonili sve što valja, sve što je završao neke ozbiljne škole, sve što zna, sve što je, da kažemo, ovaj, iz ranijih vremena vredelo i moglo da se brani i da se koristi, to je sve oterano. Pa čekaj, ko će njega, mu treba zove neko profesora u univerzitetu da ga pripremi? Pa koga će kad su to sve drugosrbijanci i ne znam, razumeš, oni koji tvrde da je bio genocid? Ko će njega da pripremi? Mislim, znaš, budimo realni, da, ovaj, posljedice 5. oktobra su ti to. Vučić je posljedice 5. oktobra. Ova nesposobnost, znači, nije on kao, kako bi ti rekao, samo kriv, znači, jednostavno, ko će njega da sprema? Kod njega sve kursisti, čoveče. Ima li neki tamo ozbiljan čovjek koji je ozbiljnu školu završio? Ima li među ovim drugima, opozicijom, neko koji je završio neku ozbiljnu školu, koji nisu kursisti, ne znam, po Mađarskoj, po Bosni, po... ovaj, Irskoj, Engleskoj i tako dalje. Mislim, znaš ono, budimo realni. To je evo, problem. Pa imamo Marka Đurića, je bi ga, koji pa je tu. Imamo ovaj... Marka Đurića koji je specijalista za trčanje, a on je, koji je njegov pradeda, mislim, neću da pričam o tome, o toj lozi Pašića, ne, nema ništa dobro da kažem, oni ništa dobro u Srbiji nisu kako se zove doneli. Tako da, ta priča, mislim, on radi što može i to je njegov limit i to je njegov maksimum, on ne može više od toga, on može da patetiše. Ja često slušam o tome kako on ima odličnu spoljnu politiku, a lošu unutrašnju. Nije tačno, on ima odličnu unutrašnju politiku. On ovde je car, on ovde radi šta hoće i bukvalno mu niko ništa ne može. Ali on je baš zato što je, ovo je isto kao i u fudbalu, to ti je odlična paralela. Zašto naši klubovi ne mogu da naprave ništa? Pa zato što igraju sa nekim zonašima, nama su zonaši u prvoj ligi. I gde će onda ide tamo da igra sa onima koji, ne znam, sa iz Kalča, iz, ne znam, ono, primere, ovog, onoga, gde će oni da se igraju s njima, pa to je smešno, razumeš? Mislim, tako da, tako i ovo. Naši političari su potpuni zonaši, oni se bave zonom i sad oni idu s onim angupima tamo, razumeš, koji se spreme čija je igra, koji su osmislili igricu, znaju sva pravila i onda ne možeš ti, a ovi ovde zonaši nameštaju, plađaju sudije i tako dalje, i sad on ode tamo da se krlja sa nekom Barcelonom, a do tada ovde je trenirao sa, ne znam, ono, prvom iskom iz Baričeli, tamo nekog, neki tim, razumeš, iz neke Pambukovice koji šo posećuje i tako dalje. To je smešno, razumeš? Mislim, jednostavno, ne može, on je postigao ono što je mogao i sad se plaćamo cenu, znači, i Bolonji i svemu ostalom, kako se zove tom, takozvanoj lustraciji koju kao nije proglašena, ma kako nije proglašena, oterali ste sve što je u vredu. Zašto iza njega nestane akademija nauka? Koja bre akademija nauka, čoče? Mislim, to je društvo mrtvih pesnika, bar da su bili pesnici, mislim, smešno. Tako da, jednostavno, on nema pomoć, on prosto siroma, nema ko njemu da pomogne. To je veliki problem, znaš. Šta si radio sa vojskom? Pa sve što je valjalo, ili si pohapsio, ili si otpustio. I sad zamisli, ne do Bog nas neko da napadne ovih dana. Pa šta ti je ostalo od oficira, od
Razumeš, opet kurs isti. I tako dalje, i tako dalje. A vidi, samo da ti odgovorim na ovo što si rekao, ba, mi smo prihvatili, to je dobri, takozvani dobri čikapera, jedan krvoždar koji je namerno tražio da sede na krvi i presto, jedan psihopata kao i njegov sin, potunje, regent, on je uveo to pravilo da je vera da su Srbi samo pravoslavni. On je uveo to pravilo, od tada krećemo, to je nekada 1911. godine, gde oni, znači, Srbe katolike već pripremaju da budu Hrvati, Srbe muslimani, da ne budu nekakvi Bošnjaci ili nešto, a samo da su Srbi pravoslavni Srbi, što je potpuna glupost, jer samo kod nas se primenjuje princip da je vera isto što i narodnost. To je glupost. Zašto Hrvati danas oni pričaju da je njihovo ovonje? Zato što su oni usvojili princip teritorijalnosti, što znači ti si Srbin rođen na Marsu, nisi Srbin nego si Marsovac, ili u ovom slučaju Srbin rođen u Hrvatskoj, nisi Srbin nego si Hrvat. Tako da, znaš, oni svi oko nas se snalaze upravo zato što nemaju ništa i moraju se dovijaju. Cijela ta igranka počinje negde prvo polovinu 19. veka i tako dalje, možemo o tome, mi imamo tih emisija na našem kanalu dovoljno. Jednostavno mi sada ubiramo plodove te nesretne 1903. gde je promenjen sistem nacionalnog, gde je država Srbija prestala da postoji, i znači od par godina posle toga imamo državu koja se zvala Jugoslavija, odnosno SHS i potonja Jugoslavija. Ta Jugoslavija dan dana živi i živeće sve više i više. Ja nisam protiv toga, to je lepa zamisao, ali problem je u tome što je taj projekat nas koštao nekih 4 do 5 miliona žrtava, što nekako uvijek u tom projektu mi nastradamo, znaš, ajde da uzmemo neki projekat gde niko ne strada, eto, ajde stvorimo Jugoslaviju, ali da ne moramo mi da platimo to krvlju i ove životima. Tako da to je normalno, to što si ti rekao, oni moraju da izmišljaju nekakve priče, i ono što je zanimljivo, ako pogledaš i te muslimane i te katolike, njihova jedina je, jedini identitet im je zapravo to da nisu Srbi. To je njihov okusnici identiteta. Hrvati ceo svoj nacionalni gen grade na tome da nisu Srbi. I to je suština. I zato su oni zbog tog Splita toliko poludili. I na kraju krajeva, nemoj se lažemo, stari Agram je bio najveći srpski grad na zapadu. I mislim da se ne lažemo, gledajte stare slike starog Agrama, koga kasnije nazivaju Zagrebom. Pa tamo su 80% ćiriličnih natpisa. E sad, po meni pravo pitanje je zašto je danas u Beogradu više od 80% latiničnih natpisa, znaš? I to je po meni trenutno ono pravo i aktualno pitanje kojima bi mi trebali da se bavimo. Ali nekako stalno to prolazi ispod radara, stalno nam to nekako promiče, ali bože moj. Izvini, samo da ti ovo kažem, sada pošto smo, bar nas dvojica, drugi nas i ne znaju, dokazani borci za tu ćirilicu, bili smo i u nekim organizacijama kojima se to bavili, ajde, koliko god smo mogli, smo forsirali to. Pa smo još, majkuma, nismo mi izašli. Pa dobro, ali jesmo još, ali meni je zanimljivo da se sada ova jadna opozicija, jel tako, podelila na ovu koja će kao da bojkotuje, a na ovu koja će da izađe, i mislim da je ova koja će da izađe sada izmislila parolu borba, ili tako nešto, glasamo borba. I onda su, juče gledam kako su oni svi iz te opozicije koje će da idu da glasaju, pojavili se u skupštini i razvili ispred sebe, ne znam da li si video, veliki transparent, otprilike idemo u borbu. I onako svi se slikali, onaj, ne znam, Veselinović ili ne znam ko sad, ajde izvini, ja se tu gubim, ko ide na tu stranu da glasa, svi su se slikali sa ogromnim transparentom latiničnim. Latiničnim je. Pa dobro, jeste, dobro, ali pazi, i oni sa latiničnim transparentom idemo u borbu, ide na izbore. I onda, znači, Slušaj, ajde ovako, jer mi nemamo, pazi, mi smo imali nekada vrhunski košulje, ja imam još uvijek neke stare košulje koje nose na sebi etiketu Rudnik. Proizvodio odlične košulje. Izvozile su se, bre, po Evropi te košulje. Imao si odela koja pravio isto odlična odela koja je radio Kluz, ne ovo što smo
konfekciju koju su nosili. I Beko, ali, i Beko je bio. I Beko, bravo, Beko i više i ono znači dan danas. Mi danas je ultimativna vest da nam dolazi Louis Vuitton, a sa druge strane imamo znači jedno od najkvalitetnijih i sigurno najbogatijih i najraznovrsnijih kuhinja na ovom prostoru. I vele sila smo u kulinarstvu, to posle 30 godina izučavanja te teme zaista mogu da tvrdim i to da dokažem svakome ko zaista hoće da to posluša. A nama je ultimativna vez da nam dolazi neki Jamie Oliver, koji pritom je ništa posebno, da se mi ne lažemo, nikakav specijalni kuvar. Ono što sam ja gledao, njegove uratke i tako dalje. I što se tiče samih recepta i svega toga, nije dao veliki doprinos kulinarstvu, ali to se nije bitno. Znači, pazi, to su ti dva primjera zašto ovi nose, iz kojih ti proizvodi, zašto ovi nose Latinicu. Zašto naš predsjednik nije došao i recimo mi imamo toliko tih i međunarodno priznatih vitezova kulinarstva, znači sa ozbiljnim titulama, zašto nije došao i prisustvovao osnivanju nekog takvog nacionalnog restorana? Zašto nije pokrenuta neka nacionalna fabrika tekstila, nego mi uzimo Louis Vuitton, koji objektivno ni ti, ni ja, 99,9% ljudi ovde neće moći da kupi. I milion primjera, znači evo sad se otvaraju te nekakve fabrike, uvozimo ali tako od Bugara, kupujemo tegle i ne znam šta, jer smo zatvorili srpsku fabriku stakla koja je bila jedna od najstarijih u ovoj Evropi. I mislim da ne guramo dalje, kablove i ostalo. Znači, čekaj bre malo. Šta ti sad očekuješ? Ti si šokiran što su ovi prikazali Latinicu, a normalno ti što ovaj dolazi, ne znam, ono, otvara neke strane marke. Zašto mi nemamo svoje? Eto, to je moje pitanje. Znači... Ja bi samo ide tu dve priče nevezane. Prvo, meni deca ovde dolaze iz Švajcarske. I sada, kad dođu, oni ovde se razvale od ovih naših, jako vole ove fast food, da kažem, pljeskavice, naročito ajde kod mene na Kalenićevoj pijaci, ima i na par mesta odlične te pljeskavice. I onda ja sa tom decom šetam gradom i prolazimo pored McDonald'sa na Terazijama. I mene ovaj sin moj, onako, čak onako da ti kažem blentavo, onako pita, kaže, i ovako me pogleda i kaže, jel moguće, kaže, da ovde neko jede McDonald'sove hamburgere kad imate ove vaše pljeskavice? To me on pita kao neko sa strane, pazi, sa strane. To ti je to. A druga priča, sasvim drugačija, znači, u Australiji ja imam vozačku dozvolu i na poleđini, a tamo ne postoji lična karta. Tako da ti je vozačka dozvola u stvari glavni dokument koji kad je negde tebi potreban, oni kažu dokument sa fotografijom, znači onda teoretski tu može da bude ili vozačka dozvola ili pasoš, a tamo pasoš vrlo retko koji ima, oni letko i lete dalje iz one države, znači kako bi ti rekao vozačka dozvola ti dođe nešto kao glavni dokument, kao ovde ajde i lično, sa vozačkom dozvolom uzimaš pare u banci i tako dalje. E, na poleđini vozačke dozvole imaš, koja je ovako plastična, kove naše, imaš, s druge strane, imaš jedno veliko polje gde je tvoj potpis. I ja sam sada, kad sam se tu potpisivo, onako kako bi ti rekao mahinalno, se potpišem ćirilicom kako se potpisujem svuda, jer ga to mi je potpis. I onda ja nađem jednog prijatelja Montenegra, koji je svoje prezime napisao štampano latinicom. Štampano latinicom napisao na ovoj vozačkoj dozvoli. Ja ga pitam, je li Miljane, što si sad ovo ištampao svoje prezime? Pa kaže, kako ćeš drugačije, ne možete ti potpisati tako, znaš, moji ljudi da znaju, znaš, kako se ti zoveš? I on, kažem ti, štampanim slovima to napisao. I onda sam se ja, da ti kažem pravo, i zamislio da li sam ja u pravu koji je potpisao ćirilicom da niko ne može da razume, ili je on pametan što je to odštampao latinicom na svojoj dozvoli. To mi je ostalo malo nejasno. I onda, pazi, sam imao doktora ovoga, kako bi ti rekao, opšte prakse kod mene, kod koga sam dolazio, u stvari bila neka, pa je sad zamenio jedan Arapin, mlagi. Doktor, vrlo fin doktor Arapin, i ja dolazio kod njega, ovo ono,
negde je iz Pakistana. I on meni sada napiše recept za lek i dole se potpiše arapski. Arapski se potpiše i to s leva na desno, vidim ga kako se potpisuje. I ja se sad mislim, čoveče, šta je ovo? Znači ti imaš tu slobodu u onom svom kvadratu gde je tvoj potpis u svakoj zemlji, verujem, da napišeš na svom arapskom, na kineskom, na srpskom, na ne znam kom jeziku, jer je to tvoj potpis. Jer ga tako si ti naučio i onaj kad ti proverava, ne gleda on kako se ti zoveš, nego da li je, na primjer, onaj elektronski sačuvani potpis isti kao ovaj tvoj. E sada, ovaj potpis ovog Montenegra, razumeš, koji je štampano latinicom napisao svoje prezime, mnogo govori, mnogo govori. Govori o tom dupeuvlakaštvu koje je razvijeno kod nas, govori o tom nepoštovanju tradicije koji će da proda svoju ćirilicu zarad 100 dolara i necenjenju svoje istorije koje postoji, što je najgore u delom našem naroda. A opet, kod ovog Arapina vidiš da je on tu... Daću ti ja drugi mnogo zanimljiviji, evo iz Srbije, primjer. Pošto ti znaš da sam išao dosta po tim takmičenjima i sada kad imam vremena odem i družim se sa ljudima širom Srbije i širom Evrope. I bilo je zanimljivo, upravo tako, ja iz navike jednostavno pišem ćirilicom i to je to. Napisao sam nešto ćirilicom, a imali smo goste Mađare. I onda su mi stavili primedbu domaći Mađari, lokalni, pa nemoj pisati ćirilicom, znaš, to nije pristojno. I ono kad je bilo, a to se poklopilo s onima, ako se sećaš, kad je, nisi bio tu, kad su u Novom Sadu na autobusima su bili ćirilični natpisi. Pa kaže, vidiš ti kao tamo, to Mađari ne razumeju. Kad nije lepo, oni dođu ovde, nemoj to da pročitaju. Rekao, slušaj, ti kažem jednu stvar. Ja kad god odem u Budimpeštu, ja ništa ne razumem šta su oni napišu na tom mađarskom jeziku. I nije lepo od njih što oni to meni napišu na ćirilici. E, to je poenta priče. Mi volimo da se uvlačimo drugima, a ne obraćamo pažnju da oni isto tako, da oni nas ne poštuju, da ih uopšte ne zanima što sam ja tamo stranac i što neće na kraju krajeva da govori, ovi mlađi hoće, što neće s tom da priča engleski i tako dalje. Tako da naš kompleks nižde vrednosti i želje da budeš rob je izražen u svim sferama, ali ja sam jednu samo temu za kraj. Kaži mi, mi sad imamo nekakve proteste u Sjedinjenim Američkim Državama u kampusima, znači tamo ulazi policija, jako je sloboda univerziteta i tamo u toj demokratiji bi trebala da bude zagarantovana i valjda se čeka da kao nekad 68. Neko dođe i kaže drug Tito je rekao studenti su u pravu, ali da oni sad nemaju druga Tita, da li će onaj Biden koji ne zna gde se nalazi reći student majkom Božju studenti su u pravu pa ih pustite na miru, šta se događa tamo, ti to malo bolje pratiš? Pa ja pratim to, ali mogu da ti dam svoju teoriju koju oni ne smeju da kažu. Znači ovde je poprilično ozbiljna situacija, ne više američkih univerziteta, došlo je do protesta studenata protiv Izraela, u stvari da kažemo zvanično protiv politike Izraela, i oni tu protestuju zato što Izrael, da tako kažemo, ubija civilno stanovništvo, i to je zvanično, zbog toga se zvanično protestuje. I ti protesti su tako daleko otišli, ja sam pročitao na jednom univerzitetu je uhapšeno 40 ljudi, a danas, evo pre nego što smo ja i ti krenuli, ja sam otišao na BBC i tamo je druga vest, da ne kažem prva, ali druga vest, da je odložena ta ceremonija uručivanja diploma na nekom univerzitetu u Los Angelesu zbog tih, da kažem, protesta ili nemira koje su izazvali protiv Izraela. Onda je meni, pazi, paralelno bilo zanimljivo, pre jedno, to već ima mesec dana, igrao se neki meč ove Lige šampiona sve jednog ili Lige Evrope u Škotskoj, i mislim igro je od ovih Celtic neki ili Rangers, nije ni važno. I onda je bilo vrlo zanimljivo da je osvanula od navijača ogromna parola na stadionu, znači u Škotskoj, u Velikobritanskim ostrovima, otprilike zaustavite teror Izraela, spasite arapsko stanovništvo, tako nešto.
Međutim, ovi su se sad u Americi, evo sad ti prenosim šta sam sve pročitao, zaplašili, jer je jedna parola bila otprilike očistiti od reke do mora. E to od reke do mora, to ti otprilike se tamo smatra deo gde žive Jevreji od Jordana pa tamo do Crvenog mora. To se nekad koristi taj termin, to je u stvari zemlja gde su sada nastanjeni Jevreji, pa je nekako se provukla i ta poruka da to treba očistiti. I sada ovde je veliko pitanje koliko su ove demonstracije, šta je njihova pozadina. Da li je pozadina da su se ovi ljudi zabrinuli za to što se tamo ubija to stanovništvo lokalno, brutalno, ovi Arapi, a tu ima istine, jel tako, jer su zadnje, čini mi se da sam pročito neki podatak, ti me ispravi, ali siguran sam da sam pročito podatak da je 30.000 pobijenih bilo Arapa, ali nije mi jasno Palestinaca čak da li od početka ili samo u zadnjih nedelju, dve dana, znači tamo su žrtve veće nego žrtve u ovom sukobu rusko-ukrajinskom trenutno. I sad je po meni veliko pitanje, ne znam šta ti o tome misliš, da li je, znači, da kažem, pozadina ovih demonstracija koje su dosta ozbiljne, to nezadovoljstvo, bes ljudi što ovi Izraelci, a i sada upotrebim izraelska vlada i vojska, ubija civilno stanovništvo i praktično čisti onaj teren od njih, ili je tu možda pozadina opet antisemitizam, odnosno antijevrejsko raspoloženje koje se u mnogim sredinama u određenim vremenima javlja kroz istoriju. I obično se taj antisemitizam javlja u zemljama kad oni, dobro, ima različitih situacija, ali često se dešava u zemljama u kojima se uleće u neku ekonomsku krizu. Pa onda, da bi se nekako ta vlast ili narod bolje osjećao, nalazi krivca za ekonomsku krizu u Jevrejima, to da li je istina ili nije, ali koji ipak vode ove banke, vode ove multinacionalne kompanije i koji jesu u mogućnosti, ako hoće, da izazovu te krize. I onda je, znači, pitanje, pazi, ovi protesti su dosta ozbiljni, jer svuda u svetu je u stvari najteže nekoj državi da smiruje proteste mladih ljudi. Jer se prvo od okolnog naroda shvati kao brutalno da im neko sad napada omladinu, drugo, ovi mladi imaju neku veću energiju nego ovi stariji, kako će opet Jovan Dučić u onoj knjizi Blago cara Radovana, za mlade ljudi je svaka vlast diktatorska i ti mladi ljudi imaju taj urođenu neku, kako bi ti rekao, energiju za neku pobunu, tako da ovo može da bude ozbiljno, iako ovi Amerikanci imaju naravno svoje mehanizme da to zaustave, ali je ovo pitanje, znači, tebi upućeno, da li je ovo sada u stvari manifestacija brige za za civilne žrtve ili u stvari na mala vrata buđenje antisemitizma u Americi, to je ovako pitanje najveće. Vidi ovako, ja ću ti, možemo to pogledati na dva, recimo, ili tri neka načina, ali prvo, ono što nas istorija uči, a to je da kada krene antisemitizam, obično ide neki veliki krkljanac posle toga, znaš. Drugo, mene su zvali par puta na neke televizije da internet kao, eto kao ti si nacionalista, ne znam, znaš te neke priče istorijske, kao aj dođeš da pričaš, ali kao tipa da li su Jevreji krivi za sve. I ja sam to odbio zato što rekao, pa ja ne smatram da su Jevreji krivi za sve, ko što ne smatram da je, kako da kažem, jedan narod ili jedna konfesija kriva za sve. A pogotovo što postoje raznorazne manipulacije sa tim narodom i tako dalje. A treća stvar ili druga je, ti znaš da sam ja krenuo skupljam podatke za neki tekst i zanimljivo je, znači, kako dolazi do antisemitizma, to je, znači, druga polovina 19. veka, početak 20. i, znači, taj buđenje nacizma i antisemitizam kao okusnica te, da kažemo, vere ili religije
jer nacizam na jedan izvestan način jeste bilo vera. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je da zapravo su iza svega toga stoje homoseksualci. I kompletan homoseksualci, svi ti autori koji su znači bili takozvani okultisti i tako dalje, pripadali su zapravo svim tim redovima koji su paganski, znači još od obožavanja Bala i tako dalje do negde tamo Helene Blavatske i ostalo. Nalazimo da su svi oni listom bili homoseksualci, da li nazovemo nekim drugim terminima. Tako da meni je zapravo zanimljivo da je najveći taj antisemitski talas, to je znači pre drugi svjetski rat, upravo pokrenula ta, što bi rekli ovi naši, kako beše familija pevala, mala grupa pedere. To mi je zanimljivo i onda to kasnije postaje mainstream i to postaje za to su korištene organizacije koje se tretiraju kao izrazito straight. Znači, to mi je vrlo zanimljivo. Tako da ja tu postavljam pitanje, znači, da li je ovo jedna priprema za jedan veliki pičvez koji treba da se napravi u svetu, a definitivno svi pokazatelji sad već miriše da je taj treći svjetski rat negde i počeo i već počinje da se zahutava. Znači, da li je to s jedne strane, a drugo, da li je to, vidi, ajde da pogledamo to ovako. Ako pogledamo tri vodeće religije, hrišćanstvo, islam i judaizam, ono što je skoro pa izvesno, najčvršća barijera, najčvršća brana jedne vere ipak je judaizam. Judaizam se nekako najbolje, najstarija od te tri vere i ove dve i proističu, tako iz judaizma, hrišćanstvo neposredno, a muslima islam posredno. Mislim da je tu igranka, ako se slomi jedna vera, onda će lako pasti i ove dve koje... hrišćanstvo pogotovo je dosta klimavo, ali tako sve manje i manje ljudi se kariše kao hrišćani, imamo situaciju na zapadu, se prodaju crkve i tako dalje. Što se tiče islama, oni su isto podeljeni na raznorazne ove sekte između sebe i razne pokrete između sebe, tako da ja ipak mislim da je to nekako meni uvek smeta ušima kada čujem to, ovi su krivi za sve, znaš, ovaj narod je kriv za sve. Mi možemo da kažemo tipa Englezi su, ali to je, priča se o politici jednoj, kako da kažem, ali politika jednog, to nije politika naroda, to je prosto politika neke države, establishment, ali reći da taj neki Jevrejin koji živi ovdje u Beogradu i ne znam, kod tebe u Australiji ili u Rusiji, da je on kriv za to što se događa u, ne znam, Gazi i tim Palestini, šta ti ja znam, Izraelu, to mi je malo, uvek mi to malo smeta. A drugo, znaš te, ti znaš da naš stav i mi nikad nismo htjeli, ja nisam dao da se pegla o tome iz vrlo prostog razloga, par puta smo spomenuli, pazi, to je sukob, oni su jedni i drugi semitski narod, to je sukob koji traje hiljadama godina. Oni ništa novo, znaš, meni je samo zanimljivo kako to od toga da smo odjednom su mi počeli da se identifikujemo sa Palestincima i da pričamo o tome da je, ne znam, ono, Palestina, Kosovo, a da su, kako se zove, da su Šiptari i Jevreji, to mi nije jasno. Jer ni u jednoj osnovi mi ne možemo da se identifikujemo sa njima, obrnuta je situacija, jer priznaćemo da ipak taj ovde Jerusalim je grad koji, ne znam, ono, mi koliko znamo, hiljadama godina nazad on pripada i tu postoji nekakva jevreska zajednica. A ja moram da priznam, Jerusalim, kada ono dolaze, kada dolaze islam, dolazi tek tamo neki 14. 15. vek, oni uspevaju da ga osvoje, tako, ili 13. sad. Tako da, znaš, jednostavno to mi nije, taj mi moment nije jasen. Nije mi, nikako mi ne odgovara kada stalno slušamo o tome da su Srbi danas na Kosovu kao Palestinci. Ne, nisu. Srbi su okupirani, okupirana teritorija, okupirali su ih upravo, ono, ti si na početku rekao, znači, Albanci kod kojih je taj nacionalni princip bitan, ih uopšte ne interesuje koje si vere, njima je bitno si ti Albanac ili Šiptar, kako već sebe zovu, nebitno, njima je to bitno. Tako da ako postavljamo nekakvu, kako bi rekao, paralelu, zato kažem, jako je zanimljivo to sve gledati i ja opet apelujem naše ljude, daj nemoj, pogotovo te pametnjakoviće koji idu i pričaju, eto, Palestinska braća, pa jedan taj Hamas je bio po Bosni, bio na strani muslimana, klao Srbe, ljudi, nemojte se zezati, imate onih slika koliko hoćete, odsečene srpske glave, pripadnici Hamasa i tako dalje. Mislim,
Tako da je meni ta boleština koja je kod nas vezana za tu preču sve izražena i izraženija, meni je to prosto nejasno zašto mi padamo na to. Ima logike, mi sa Evrima zaista nikad nismo imali nekakve probleme kroz istoriju, pa imaš i onu situaciju kad je Netanjahu rekao 6000 godina imamo dobro susedske odnose. Ja ne vidim razlog zašto, sa mnogo naroda smo mi u nekakvoj zavadi, ratovali smo, što bi se sada kačili sa Evrima, a stvarno ne vidim nikakav razlog, jednostavno nisu nam nikad ništa nažal učinili, a opet stavimo na stranu oni koji su nas pre 20-30 godina klali i koji bi nas opet klali, bilo ih je na Kosovu i kako se zove, znači, nejasno mi, uopšte mi je nejasno zašto mi podržavamo, imamo tu naraciju da treba podržavamo neku sirotu Palestinu, a oni kad god se ukaže prilika dođu ovdje ratuju protiv nas. Meni je to ne zanimljivo. Eto kažem, znači ili je u pitanju početak jednog većeg sukoba, ili je možda to deo stvarnog plana Mojsije da se premeste u Ukrajinu, ono da se znači raseli Izrael, pa da se Izraelci premeste u Ukrajinu i delom u Srbiju, i to je, da kažemo, neki od analitičara to spomenju kao moguće, ili ovo što ti ja govorim da je to napad na jednu veru koja je, oni se dosta dobro drže i dosta su čvrsti i dosta su tvrdi u tome, da jednostavno ako njih slome, onda će i nas i hrišćani i muslimane posle toga mnogo lakše polomiti, jer mi nismo toliko tvrdi, da tako kažem, kao što su Jevreji. To je neko moje mišljenje, ali u svakom slučaju stave da se mi ne mešamo u to i da prosto, a zašto se u Americi, to je sad jako zanimljivo, znaš, još je zanimljivo, samo je to za kraj, ti znaš da svi mi znamo da Amerika je najveći sponsor Izraela i obratno, da se oni jako dobro drže. Vrlo je zanimljivo da oni na tim kampusima, prvo da policija ulazi u kampuse i da lema studente, to bi trebalo da bude veliki zločin, i to je zanimljivo zašto se to ne koristi kao da se objasni da je ta Amerika danas nacistička zemlja u kojoj je zabranjeno sloboda govora. Prvo, zašto se to odigrava u Americi, koja je najveći sponsor Izraela? I to je sad meni jako zanimljivo. I to sve me navodi da je jedna od ove dve stvari u pitanju, jer kažem opet, u Americi više slobode govora nema, uhapšeni ste ako kažete da zbog neke izjave vas hapse, bez obzira, pa to vidimo na kraju krajeva na ovim mrežama gde, ne znam, mi smo sad pričali o genocidu i definitivno ova emisija ne može biti monetizowana i bit će definitivno neki strajkova koji će nam slati opomena da smo prekršili nekakva pravila, iako ništa nismo prekršili suštinski, ali znači jednostavno očigledno je da je nešto u pripremi. Sad kažem, najverovatnije, ja opet vidim i taj rat, će uvijek biti protiv porodice, uvijek protiv bilo koje vere koje drži do porodice, do jednostavno, mislim da je depopulizacija zapravo globalno stanovništva u igri, i da je zato su odigrani te igranke se sad igravaju u Americi. Tako da, eto, to je neko moje mišljenje. Ne znam da se ti slažeš s tim. Ne, slažem se, nego, pazi, posle ovih malo težih tema, ide da završimo sa jednom kao malo opuštenijom, a u stvari tema koja, čini mi se, ovo na kraju sad mi pade na pamet kad si sve ti ovo ispričao i šta smo sve ispričali, da ima neke logike. Danas čitam na jednom mestu da je neka međunarodna organizacija, što često radi, napravila ispitivanje u kojoj su zemlje ljudi najsrećniji. I čak sam pročitao sad duži tekst, oni imaju čak ozbiljne kriterijume, ima nekih 5 kriterijuma koji se tu stavljaju preko koji se procenjuje ta malo tupasta tvrdnja koliko si srećan. Ali bilo kako bilo, ajde, opet su to pravili neki stručni ljudi, iako je rekao onaj VIB čuveni, ako lažeš za sebe, onda si lažava, ako lažeš za državu, onda si statističar. Ali po meni su dosta zanimljivi rezultati, čak bi rekao da su realni. Pazi, vrlo je zanimljivo da je od ispitanih zemalja, ne znam, 100 zemalja imala veliki skok Srbija negde sa, na primjer, 60. na 39. mesto po srećnosti. Znači, ispada da smo mi od zadnjeg ispitivanja zemlja u kojoj su ljudi srećniji nego što su bili, ali onda kontra ide uz to, valjda nas tako sebe logično prate neke kontraverze,
a kontra je da smo po pesimizmu svoje budućnosti u vrhu svetskom, znači treći smo po pesimistima, znači jedni smo od najvećih svetskih pesimista šta će da nam se desi u buduće, a što je najzanimljivije, relativno smo srećni. I onda je analiza ovih koji su pravili tu anketu, ali neki su iz Evrope, ja mislim Englezi ili koji, njihova je analiza da Srbi u Srbiji su srećni zato što smatraju da je mnogo bolje nego što je, što može da nam bude, pa kao dobro je ovako kako može da nam bude, dobro je pa smo srećni, a pesimisti smo zato što ko i ti i ja valjda vidimo šta se okolo dešava, pa teško da nađemo neki pesimizam za neku budućnost šta će da nam se desi kad vidimo da smo sve što smo imali rasprodali apsolutno, i rudnike i vodu i zemlju, i da nam ništa nije ostalo, sve smo prodali, na Kosovu smo sve dali što smo mogli da damo, uništili smo sve institucije koje smo imali. I onda u takim uslovima stvarno čovjek koji ima malo mozga ne može a da ne bude pesimista. Tako da taj pesimizam koji je, među kojima smo prvi u svetu, meni je logičan, a ovo njihovo objašnjenje da se narod osjeća srećnim jer smatra da može da bude i mnogo gore, pa možda i to i neka istina, znaš. To ne mogu da komentarišem, ali ne znam jel imaš ti komentar, zanimljivo je ovo ispitivanje, a opet nekako mi se vezuje na ovo što smo sve pričali danas. A vidi, postoji ona stara izreka, spasa nam nema, propasti nećemo. I nekako mi već stotinjak i nešto godina živimo sa tom izrekom, a to je, naravno da smo srećni, mi znamo i za sankcije, i za rat, i za tešku nemaštinu, i onda mi smo srećni što svega u suštinu nam stiže Louis Vuitton. Kako da ne bude sreća što ti stižu krpe od par hiljada evra, razumeš? A sa druge strane, znači osjećaš se onako, to se forsira, ali tako, osjećaš se, smatraš da nam je ta galerija nešto kao Champs-Élysées, čekamo da nam tu stignu, ne znam, i ostali, Saint Laurentovi i ostali svi ti, sve te marke Chanelovi i ostalo. A kako se zove, a sa druge strane, naravno si pesimista zato što ti je plata tipa 50.000, a stiže ti taj isti Louis Vuitton koji te mami i ne znam, gledaš oko sebe da ne znam koliko novih tih automobila, AMG-a, Mercedesa, ne znam, Ferrarije koje čega što se voze po Beogradu i Srbiji. Pa naravno si pesimista, mislim. Ili ono, čekaš Expo, čekaš Expo, a nemaš kanalizaciju, i to ti je situacija. A vidi, ti nemoj da, kako se zove, ti živiš u kraju, to je jedan od ono uslovno rečeno elitnijih, nekada bio, sad više nije, ali ja znam da recimo na 300 metara od tvoje zgrade su imali, do skoro su imali dvorišnu vodu, samo u dvorištu i zajednički WC. Eto, ja to se sećam, Baba Višnjina do pre možda 10 godina sigurno bila je jednako jedan dole kućice zajedničko dvorište i česmo u dvorište. Eto, to ti je Vračar. Ja ti verujem da toga ima, to je sada, koliko mislim da je to sad u ovoj zadnjoj ovoj rušenju, da su tu napravili neku zgradu, ali ubeđen sam da toga još uvijek imaš na Vračaru i starom gradu i tako dalje. Znači, ne moramo da idemo, to što ti kažeš kanalizaciju, ne moramo da idemo što nema, ne znam, kako se zove ovo naselje, bre, na K, iza Mokrog Luga, znači, Kaluđerice, znači, ono, ne more oni da nemaju, ili ne znam, Mokri Lug, ili dole Borča, Ovča, ali, brate, ti nemaš, nemaš ni u Beogradu, nemaš ni u centru grada. Koliko zgrade još uvijek ima, ne znam, ono, monofazno struje, i tako dalje, znaš, tako da, šta da ti kažem, s jedne strane, treba biti srećni jer smo još uvijek živi i pored svega toga što nam rade, i treba da budemo srećni. Znači, koliko nas truju, koliko nas uništavaju. Znači, ti smatraš u stvari da su logični ovi rezultati koji su nelogični? Pa, samo kod nas imaš izrazito mršavi debeo. Ili patuljak od 2,30 m. To je prosto, znaš, to je nešto što kod nas može da čuješ, jer to ti je upravo to, je li tako? Imamo izjavu visokih funkcionera vlasti koji kažu da
ide nam grozno vreme, nikad gore, a onda 30 sekundi posle toga živimo u zemlji ekonomskog tigra. Tako da, znaš, mislim, to je... Vruće hladno je. Pa normalno je, ja to vidim kao neki je sad, ako pođemo od toga da je pesimista obavešteni realista, a da je ovaj optimista neobavešteni, kako se zove, realista, onda, znaš, možda je to sve kad se pomeša, ko bi ga znao, znaš, ali u svakom slučaju još smo živi i pomalo zdravi, to je negde utisak i treba tako i da ostane, da molimo Boga da tako ostane, idu nam praznici, Uskrs nam se bliži, ja mislim da će od ovog Uskrsa i sreća, pa nam se nije, znaš da postoji verovanje, to se dokazalo, tako da se spoji Uskrs i Đurđevdan, obavezno ide rat posle toga. Tako da sad smo blizu, ja verujem da ćemo mi opet da ćemo kao i sada, peti i šesti, da se provučemo nekako, da će neki drugi da peglaju i da ratuju, da malo mi odmorimo, više dosta smo ratovali zadnjih 200 godina. I ovime da završimo, evo, dosta smo ratovali zadnjih 200 godina, dovoljno je, lepo smo se ispričali danas.